Evo ovako, sada ćemo malo da vidimo neke vaše fotografije, pa ćemo nastaviti priču. Ovo je naš dopisni član ove emisije, Nemanja Tasić, uticajni twitteraš, naš prijatelj, živi u naselju braći Jerković. Uradio je par fotografija i na njemu specifičan način dočarao šta se vama navodno desilo na tim fotografijama. Možda je ovo smešno, možda nije. Hajde da pogledamo. Evo, Dženane, beži malo, pao sam na Juventus. Je li istina da ovo slika ovo odražava? Ne. Ne. Nije, ali šta mi se tu noć sve izdešavalo? Šta se desilo, molim te reci, da gledamo fotografiju. Pazi, prva pesma, imam gitaru koja ima Floyd Rose, pucam i žica, znaju oni šta to znači, a prva pesma je Ljubim u prolozu gde ja sviram solo. I na jednom mi se desi ta neka devojka koja će se slika sa mnom, a meni je pukla žica, ne znam, nemaju nikog tehničara pored mene. I to je to. I ona baš tad naš. Da. Majki mi se. Eto, kako su žene baš kad napred. Hvala mu. Nema, ali majki. Da. Tuže ti. Ajmo sljedeće fotografije. Pa zna. Ovo ima istina. Ne samo što nekad dajemo svi ruke gore, nego samo ćuti. To je to. Ovo sam to na maturama čuo. Zato što sam ti. Šta? A ovo? Odlič. Je li stala stvarno nogu? Nije. Nije proždrnula nožicu, nije. Molim te, ja pozdravim ovog puta moji koleginci. Naravno. Samo prevat pa duet, tako da. Šta duet? Nemam pojma. Eto. Ognjene. Majke mi ne znam. Super. A nisam promovisala onako kako treba. E, pa to eto vidiš, nisam ja to vidio. Idemo dalje. Ja sam primetio. Je li istina ovo? Što sam se oblačila ovako kad Blaine Gajbi? Pa realno. Pa tačno, vidiš kako se namunjiš i sediš u sobi. Posle kažeš to ne može niko da priđe. To ja kad sam tužna pa onda da se... Ti se najlepše oblačiš kad si sama kod kuće. Hvala ti baš. I u paparaco lovu. A ovo što vidite. Vidio ovu fotku. Zato si ovako uništena. Da, da, super. Dobro, uhvaćen je trenutak. Dobro. Dobro. Jel se napiješ nekad na nastup? Ne, nikad ne pijem. Pijem samo vodu. Jel u životu popiješ neko alkoholno piće? Ni za rođen, ni za novu godinu? Ne. Nije. Da se dezinfikuješ ništa? Ne. Mislim da je ne treba. Pa realno upravo si. Imamo osjetljive glasnice jako. Jel da? Dobro. Ajmo dalje, ne znam da imamo još neku fotku. Rada Sutomore, nikad više. Dobro. Jel ova fotka i Sutomore? Baš Sutomore nađe. Ne, ovo je pudva nešto, nema pojma. Sviđa mi sve mornarski kostim. Stvarno? Da. Možeš distetoviraš sidro. E. Ubiti onog pauka. Super. Ovo je dobro. Bravo, bravo za našu ekipicu. Lepo su ovo zapakovali. U studiju je nastao muk. Pa sad moram ja samo se smijem. Dobro. Super. I kakvi ste odnosima ostali, je li sve okej? Super. Stvarno? Pa da. I kad se srećete sve okej? Dobro. Pozdravljamo se najnormalnije. I znam da mi niko ne želi više sreće u karijeri i životu od njega kao ja njemu. Svaka čast. E, idemo dalje. A, ovo je baš je fora. Joj, kad vidimo ovo majku. Što je ovdje čudno? Što je čudno? Da. Ma nije čudno, nego se sjećam tog trenutka kada je napravljena fotografija. Koji je to trenutak? To farma možda? Da, kad sam izašao. Aha. Vidimo na Viktoriju iza, kao X-Men imamo ne naočare. Ovo nisam to provao.